I smo spremni, jesmo. Mic test 1, 2, ok. Nastavljamo gdje smo stali. Mislim da smo prošli cijelu kampanju, ovaj. Englishman, znači prošli smo Rusu u prošlim epizodom, a sad smo prošli Engleze. Prvi nismo ima još. Iskreno, prošlo jako dugo kad sam igrao Call of Duty 2, nemam blage veze što se veći. A moro smanjimo. Igramo Contact. Ček, samo da smanjim malo. Mislim da je to fair. Ajmo brad, što je World of Tanks? Realno bolje grafik od World of Tanks sa majke mi. Veš imam mi mitraljezac, nemam. Prate, stiskam space, navikao sam na War Thunder, ono. Ima beskonačno municije i... Bukvalno reloadujemo svake 2 sekunde. A, ovo je moj puc. Okej. Hajde ih izgazimo. Ništa, pratim, ovo je moje. Mogu kroz kuć? Pitanje, ne mogu. Bam! Brate, ja dik jurima malo. Doja. Čekaj, imam još najpo. Evo ga iza. Brate, da li ih preživao? Je mrtav? Jest. No survivor, survivals. Okej. Daj brate da se ne ono glupiramo nego idemo, vidi koja je formacija brate i koliko nas je. Ako si ti zebra brate, ja sam ne znam, konj. Brate, kad bi u stvarnosti ovako pičali tankovi, ako ko je igrao World of Tanks ili... War Thunder zna da koliko ide sporo ovaj tank. Okej, sad nizbrd, ali treba pičima, bret. Ali, ne ide uopšte. Gdje sam vrija? Aj, garam. Želio sam ga pogodio. Ladno sam ga pogodio, a? Ma da ih čarđujemo lepo ko ljudi, bret. Opa, vidim vam jednu. Kaže, almost in range, ja ih gađam već. Ma, u range-u smo, brate, okej. Jo, brat, koliko blizu. Nice. Vidim ga. Sam ubio panzera. Aha, ne mogu spreda. Mora da ih flankujemo, brate. K'o roka ovdje bre? Aha. Goraz. Legalno bočno rokanje. Ojojoj. Legalno. Brate... ovo je bio noskop. Mogu da ga ramujem, a?
Ne mogu. To se nisam ni probao, ne želim. Brate, ali je mobilan ovaj tank kao da vozim sudar kolica, brate. Vidiš što mi ti je ostalo? 1, 2. Dvoje, brate. Samo dvoje. O, tu je bilo to, okej. Okay. Znači imaš jedna misija sa tankom koja je malo teža. Ove misli se iskreno ne sećam, ali ovo izgleda kao neki tutorial. Uuu, idemo. Šta imamo, Sherman, a? AP rounds, okej. Okay. Imaju... U osa ga šiknu buraz. Ujebem ih usta. Ništa, samo ću joj pratiti moje moje. Zašto si pređali u formaciju, brati? To je baš glupo. Artiljerija može da nas pokosi najlekše tako. Poređa se svi ono... Predal, što se kaže na engleskom. Kakav range, bre? Buraz, u range-u smo, pucaj! Jel' je mrtav? Jest. Oho! Mljac, mljac, vrijeme je da ih... Juš ti je ludo ovaj Fox. A to neko vidio kako lati metak odavde? Čekajte bre, drugari. Ali vozim ko manjeg. Prati, kad udarim ovoj grupi... Udarim ove grupe buriće, brate. Dignem se sebe. Vidim ga, vidim ga. Ujebem ti! Tu prozir ima vazduka! Rokaj ga bre! Zamal da me ubije! Koji manijak, brate! Borazi se u šteku vazdukom, iza ja gledam crveno mi izlazi bre! Rokaj ga bre, tu su, ajde! Jesu. Opa, nećete mi utijeći. Mrti su. Jack the Ripper, okej. Okej, druži. Kako lep zalezak sunca. Gdje idem, brate, ajmo dole. Kako gdje idem, brate? Pa gdje idem preko... Ajmo tom put. Sorry, nema, šta mi jebo ovdje, brate? Kako putem idu? Aha. Kupi ga, bre. O. Vidim ga.
Treba bi još jedan bude tamo. Neko mi leđa snajperom, ovaj klošar mali iza. Mama ti zebra, ajmo da nađemo ostatak. Zebra, brother, back, are you blind? Vidim, bate, to vi koliko ih je. Moramo da ih čaržujemo ovako, muški. Op, ručna, okret, bočno, bam. Bam, lagano. Op, op, op. Op, za malo dupe da mu krenem. U njega ćemo teže. Moramo ovako da ga flankujem. Brr, bam. Ujebot. Gotovo, gotovo. Treba bi još jedan iza. Ne vidim ništa, ne vezi, idem iza. Idemo u Rickers, brad. Op, op. Da lik je mrtav, znači vamo. Gdje imaš neko? Ajde bre. Ujebe. Rekaj da krenjam lepo tank. Iskreno ova misija sa tankom mi je... Ne znam, nije nešto zbog grafike, ne sviđa mi se grafika. Aj, ne sviđa mi se ono. Jeste to vreme bilo profi, brate, ono. Ali, ne sviđa mi se što sam navikao na realnost u World of Tanksu. Ovi više kao neki arcade. Alright, boy. Inače, kako vam sviđa kvalitet dvojka ovaj? U ovim prvim delovima što sam snimao bilo malo teško dok sam provalio audio kako ide jer prilično igrica stara, ono, ne mogu baš lijepo da uskladim sve. Dobro ide radi, ono. Tako da bacite subi, lekić. Uuu, moja omena mapa, brat. Svi koji su igrali, kod znaju koja je ova mapa. Vidi kako dolaze. Ijo. Prr. Prr. Čujem, brate, ali nije kod mene. Tako volim ovo mapu. Bukvalno ću da igram multiplayer, ono, kad završim ovo kampanj. To se vjerojatno će prijatno da igram multiplayer. Ali kad završimo sve od dvojkom... Šta je, bro? Gume na uspičku mi ovo. Ujebot. Jero Price. Jeste. Ujebot, ja lovo buš. Sam ga digao. Ajmo. Piči Price, piči. Nemoj Price da mi dirati. Opa! Pozdrav vam ci. Ujebote. McGregor? Ovo je Mac. Čekaj, pa on nije Mac. No ne, ne, ujebim ti šta je ovo bilo. Jao, ovaj deo mape, brate. Koliko sam se putao šta je ko ovde.
I see you, I see you. Oh my god, you. Готово. Могу я долазить мало, не могу. Можемо. Избавчи га, прайс, идемо заедно, готово. Ай, бежа поле. Он не жив. О, некий баг. О-хо-хо. Йо-хо. Айм, айм, айм. Могу больше меня зиду, не могу. Эй, Грегор, не бойся, да едешь говно, него на слозе доби. О, он я викимо базуку, брате. Эй, Грегор, возьми селяку глупый. Брате, колко су све мисије у Call of Duty jebeno slične, например, ако играш Classic, овако, двојку и онда, не знам, упалиш да играш четворку, видит ћеш да је све исти курац, он је као Favela, ово је као Тунисија, так и мисије са снајпером је као Русија, ово је, ујебен ти. Реално, има иста мисија кад те пуцају кроз земљу, мислим да је Favela, кад те пуцају базукама, ти требаш да прођеш оним хамером. Jebote, koliko su oni stvari lenji? Ja sam zaboravio za to. Ujebote. Bura, zašto nas vrtiš u krug? Idi kroz zid, ajde. Ups, Spider-Man! Оп, оп, оп. Не ж ебать. Брате, я мислю, би могу да пробуем овой тенк. Эй, поубил сам го. Друже, чилай, оно пробил сам го позади, има слаб арма. О, сад се ово грее, а? Ja, pa ima i misije s avionima, ja sam zaboravio. Gde ga vidiš bre, ono? A on je poteče na, ja mislim, Cold 1 ili Modern Warfare, isto ovako. Nas chaseuju ovim... Pregreću ga. Gdje ste bre momci? Vole ovo neprecizno u stvari. E, ne da čučnem brate, ne mogu a? Realno koliko je lijepo modifikovat ova mapa za multiplayer. Bacili su samo one dobre dijelove. Ima ona kao sa lijeve strane kao malo veći range, pa imaš po zgradama gore, ušto lijepo nema. Onda ima mid kad se štekaš ovamo. Ujebem mid. Nije valjda da smo izginuli. Ono, ja gledam nebo, brate, ono... Gdje ovaj spradi? Iskoči sad ako smiješ. U onoga. Dežak u gomnaru, brud. Aj, ja gotovo ne mogu. Oj, oj, oj. Help. Help. Ja, onoga on je deo kad se... U, možda se štekaš ovdje. Ma da, baš ćemo nas troje, brate, ih pokosimo. Uđi ovaj ninja, jebim. E, Gregor, druže, ne skači ispred mene. U sunce ti poljubim. Ne
Ой, ой, ой. Я мог себе принять. Ой, уж наш. Я, good job, Эдди. Пойдь сам бомбу, пойдь. Ой, он его не дал. Пусть все чист. Сколько волим, да кампуем овде, вред. Йоу, эвога, буквально ты дал. На степенице горе, эвога пролази, дуэк излази. Ау, вред. Потому что мультиплееру не имаю жице, него можешь се попнуть овде. Колико се сечам и... О, майку ты ебе. Да, ovo je multiplayer u spawn. Ovdje. E, drugari. Evo vam. Le, koji sam spray bačio. Ili onda sam pokupio lika. Ani gvirni jedan od vas dvoje, vrat. Uje, bam, ja ga li kolešio. Al te propičko, ovaj, vrate. Ne znam koja od njih, ali... Razvaliti glavicu. Ček. Daj mi to. Let's go. I još jedna misija uspješna. Ništa, igramo još jednu. Tamo mislim da mogu da pređem cijelo kampanj na ovaj British. U jednom klipu. Tko bi izgubio nogu? Ovo mi ne izgleda dobro. I ne sviđa mi se kako sedim ovako na tanku. Vidio, kako mogu, bukvalno imam, nemam nogi. Šta je bro? To mi se ne sviđa, sviđa mi se što ima kao sat. A rekao sam da je loša ideja. Pa nisi je vratio, druže, lepo. Ujebem ti, vratio je. Gdje bre? Čekaj bre, pa ovo je isto. A, pa mi smo se vratili i ovo je grad da ga usvojimo ponovo, je tako? E, ovo je štek gdje su ovih penjen. Bukvalno multiplayer experience, Plenković week. Pukni bre. Kaka bre, lala lili bre. Prim kako padaju bombe vrati, ali ne znam dakle. Ubu razoru. Uuu, flik. Vraćaju mi se gamerski refleksi. Jao, sam ga prosuo. Jao. Dođi. Beži bomba. Bomba primjecilo. Jao, brad.
Koliko sam mrzio isto multiplayeru kad mi ovdje, kako gviri neko i svoj me skenje snajper. To je nisto ovo mjesto. Puf puf. Oj oj. A skupio sam ja bombice. Ok, ostaje još jedan, jedan gore. Jebim li ti? Vidim ga, brate. Virnik, virnik, jedin. Op, op, još jedan. Jo, ovako išao recoil, vrrr. I kak je ninjica, ninja ratnik. Kako me gađa, što je čitam. Ridvejan. Ok bre, ajmo, gdje treba idem? Pa mrtvi su svi, alo. Čuje se još jedan lik. Ali gdje je? Ima neki bug, a? Ukolno se čuje još jedan lik. Okej, nije tu. Uraz, kak je ovo bug? Možda neka vrata da sjebem, a? Vrati, ovo je neki bug. A ovo brate, šta je ovo? Ovo će da mi odužni gameplay za dž. Šta? Brate, neko je zviznuo metak odavde. Vidi ga smrad! Evo ga brate, koji glupi bug, ja ne verim. Ajde sa penji se cigani glupi. Ja arte gađam ovdje, bacam bombe, mislim neko se zabagovao ovdje. A ono baje osoba kampuje tamo. Ajde. Oj oj oj, ovdje koleno. Broz, ovo drvo je... Nijem zato second weapon. Jooo, lete šlemovi. Mu bloody wanka. Oj, mate. Uuuu, vidiš šta je ovdje. Imam poklon za vas. Bježi. Gdje si krenuo bre? Alo, jer ovo moguće brati. Ovo je moj... Kako se ovo desilo brati? Oh my queen.
Koliko su ovi moji bedni, brate. I ja, ovo je bomba bila fatalna. Buraz, give me a break. Smradovi jedni glup. Sad će da kampujem, brat. A mi čekaš, ja sam salo jedno. Ušurili me, brate, ovo je moj... U, ovo je bilo dobar flik. Ušurili me, brate, ovo je moj, ono... AFK. Kakav je suppressing fire, bacimo u smoke. Šta radi bro, velik? Nju vidi ovo, brate. Ali ovo je zidi šaran. Sad će flank da radi. Oooo, druže. I ovu fazonu, ne. Treći je naš. Oj drugari, evo ga tank ovdje, dođite. Si ga šikno, bro. Vidi ga. Već ja se pridružim drugaru. Ej, ladi ba to. Druže, šta si bio ovdje? Ja, vidim te. Ujebem ti, šta ih je? Jesi mi leća sigurno, jesu? Koga je ovaj malumnik? Oj, šali sam se. Baći nazad. To, kralju. Prvi put moji to radi nešto. Vidi ga prazo štiru. Kako se zove? Fleming. Koji burazer? Koji burazer, brate? Daj. Vrati bombu! You're dead. Vrati, lik popije headshot i kaže... A je, uzmi ga, ide. Vrati, multiplayer, koliko puta sam rekao multiplayer, ali u multiplayeru. Ali si je bacio. U multiplayeru je bukvalno mnogo bolji ovaj hitbox, jer čuje si i u vrat kada ga skenjaš onako. Ali ih sad tapujem lagano. Izvinjavam se, morao sam mikrofon na mjesto. Op. Ajmo lagano sad, jednog po jednog. Beži bre. Okej, jedan pao. Drugi. Evo ga jedan dole.
Gura, zubi ga, vidi koliki je. E, pa imam smoke, da li bacim jedan smoke, a? Ajde, ide, gvirni. Neko ima mitraljeta dole. Ajde, gvirni. Ima još jedan. Easy. Brate, ovo pučko skoro nisam ne koristio. Skenio sam ga. Nemamo. Daj da chargem nekog. Daj mi to. Obote. Ne, eksploziv! Pazi. Gura, zada si ga ispušio. Flaming Burazir, evo ga. Plavuša, ne glupi. Uspjeli smo, a? Otvorili smo grad, konačno. Šta je bravo, brat? Ovo možda najironijima vozila koju sam vidio. McGregor, shut the fuck up, ne daš vrata otvoriš. I, to bi bilo to za još jedan deo Call of Duty dvojke. Ja mislim da mi je ostalo još malo. Nisam treba kliknem next. Htio sam kliknem kako ostalo, ali vjerujem da su ostale još 3 kampanje. Tako da to bi bilo vjerojatno još 2-3 klipa. Tako da vidimo se u sljedećem.